sjajni gosti, sjajna priča, sjajna ekipa i sjajno druženje. Kako minuli godina, tako i u najavi već sada za nedelju. Šta grad Niš čini velikim? Grad Niš čini velikim, pa velike stambene zgrade, soliteri, velika naselja, veliki bulevari, istorija i kultura, da. Šta grad Niš čini velikim? Pa čine ljudi i neki događaji, i neke interesovanje, i neke pikanterije, i neke stvari koje izlaze iz uobičajenog ritma života svakog grada u Srbiji. To je borba za život, za bolju komunalnu infrastrukturu i tako dalje. Neke pikantne stvari čine grad velikim i neki ljudi čine ovaj Niš posebnim. Meni su posebni svi ljudi koji drže do svoje tradicije, kulture, koji imaju hobi, koji vole da nešto što je njima drago i lepo traje. Predstavit ćemo Oldtimer klub Niš, predstavit ćemo sve njihove akcije, predstavit ćemo i jednu vožnju, džentlmensku vožnju koja je deo svetske priče, pa između ostalog i ta činjenica da je Niški klub promoter jednog svetskog događaja govori gde je ovom našem gradu mesto. Sa velikim zadovoljstvom pozdravljam moje goste. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako smo ovog jutra? Odlično. Odlično. Ovo je najava za ono što nas očekuje u nedelju, ali kada govorimo o Oldtimer klubu Niš, ovo nije jedini događaj gde ćemo mi da se pridružimo, jel tako, i da učestvujemo. Pa, dobro jutro, dobar dan. Ovo već postaje tradicionalno, pogotovo ovde kod vas, a i naši susreti na skupovima, zajedničke vožnje. Znači, imat ćemo i ove nedelje ili ovog vikenda, imat ćemo jedan lep događaj, baš kao što si najavio, DGD ili Gentleman Drive. Tako da, nadamo se da ćeš ispuniti obećanje iz prošle emisije, da ćeš nam biti gost, vaša televizija, ti Žiko sa nama, na vožnji koju imamo sada u nedelju, 24. od Niša do Sokobanje. Jedna lagana vožnja od Niša do Sokobanje, a u vožnji će biti ko? Doterani ljudi, ja gledam, ovo su, ja ne bih rekao 60-te, 70-te, ovo je vanvremenski styling. Pa cela u stvari akcija oko ovog u čemu mi sad učestvujemo je pokrenuta 2012. u Australiji. I uopšte svrha cele priče je prikupljanje dobrovoljnih priloga za istraživanje kancera, prostate i mentalnog zdravlja kod muškaraca. Krenulo iz Australije, to su bajkeri, kako ih mi popularno zovemo. Jedan od njih je otkrio da ima kancer prostate i nije znao čovek, pošto nije imao dovoljno finansijskih sredstava da sebi uplati lečenje. On je počeo, znači, da vozi svoj motor, ali obučen u nekom retro stilu. I to je privuklo pažnju ostalih motociklista dole u Australiji, pa se to raširilo po mnogo gradova dole, da bi za vrlo kratko vreme se raširilo u širom sveta, znači bukvalno. Evo, ove godine će biti u preko 200 gradova, u isto vreme, 24. septembra, i znači, to je jedna dobrovoljna akcija. U nekom periodu, unazad 10-11 godina, oni su prikupili blizu 40 miliona dolara, znači, samo tim akcijama. 40 miliona dolara? Tako je, znači, to je dobrovoljni prilog koliko da. E sad, vi imate blizu 60 zemalja sveta koje učestvuju u tome, od Pakistana do Amerike, znači, i dalje. Sve to zavisi od ekonomske moći tih učesnika. Da, ali sastavni deo tog događaja jeste nošnja, jeste odelo, jeste toaleta. Pa vraćanje nekim starim vrednostima, da kažemo, za ove mlade sada, to je možda nešto novo za nas. Mi smo već prošli ta vremena i nama je to uvek interesantno da se vratimo unazad, u neku svoju mladost. Ja ne bih rekao da je mladost. Kako se čini ovo, gospodine Varoviću? Pogledajte cipele, pogledajte ivica da se... I seku krila, jel tako, komarca na toj ivici od pantalona. Kratko rečeno, u dva pasusa i četiri stranice, otprilike naš drug Bata iz kluba je
jedan jako prepoznatljiv. Pazite, ja. Ova elegancija, ova ekstravagantnost, mislim. Već postaje simbol i kluba i Niša, i na drugim dešavanjima pozitivna energija koju jednostavno rado deli svugde. Na svim skupovima, tako da i ovog puta najveće očekivanje u klubu su u kojoj će se Toaleti pojaviti naš prijatelj iz kluba u nedelju 24. Ali to je neverovatno, kaže neka davno vreme. Ne. Stil, dobro, ja sam gospodstvo je neprolazna kategorija, jeste, što se kaže. To je delimično i moja, da kažem, u prošlosti sam se bavio modom. I onda je to deo, da kažem, onako profesionalne, poluprofesionalne deformacije. Ali kako sve to ima stila? Ma, apsolutno ste u pravu. Neće pa vrlo malo moda treba u svako. Moda u svako. Ja apsolutno posmatam od cipela, pa posmatam te nijanse na košlji, bela kragna, ma sve ima, nema četvrte pa boje koja bi... Mora linija ova da se gađa ovde pa, sa linija, ovom pa, linijom, pa... Neći, neverovatno šta čovjek čini. Poželjno je da u nedelju na Gentleman Drive budu ljudi obučeni, je li tako? Tako je. Svako na svoj način. Neko će bajkerski, neko će hippie, neko će ovako, neko će sa cilindru. Dovoljno je da bude bar jedan detalj, znači, iz toga. Evo, prošle godine smo imali učesnike sa strane koji su se zatekli u Nišu. Ljudi nisu imali odela. Obuko košulju i prsluk, jedan dole farmerice, znači, i već je to sasvim drugačija slika. Evo, živo me zanima jedna stvar. Ja moram da pitam, ali cipele, evo, ne znam da li se vide. Ja molim total malo, pa će na totalu se vide. Eto, malo, spustimo ovu traku. Ajde, skinemo ovu traku da se ne vidi. Ova traka, obratite, pa, sad se vide odlično. Ja ne znam koliko koštuje, ali pretpostavljam da to handmade, ručni rad se. Pa, poluručni, da. Poluručni rad. Da. Ono, neverovatno, ja to nisam video. Do sada, iskoro. Dobro, nije to tako neobičajno u svetu, ali je neki ovako stari stil. Ima na YouTube-u klipovi te handmade radionice na ostrvu i u Americi i onda mene nekako oduševljava kako oni to rade. I ono, cipela nema ispod 300-400 dolara ručni rad. Sve se zna. Pa nekoliko hiljada dolara su, recimo, kaubojske čizme koje se ručno rade nekoliko po starom receptu, znači, ali to su stvarno trajne, to se prenosi iz generacije na generaciju. Ja sam skoro kupio neki Stetson šešir, on je blizu 300 dolara, znači, i to je jedan od jeftinijih. Tako da oni imaju to. Mene, ja sam jako mi je žao što se gase ti neki naši zanati, znači, koji su nekada činili privredu ove zemlje. Znači, više nemate kazandžija, nemate kožara, nemate organdžija, nemate ćurčije, ko zna šta je ćurčija uopšte, znači... Ja sam, Marto, 90. godina slikao jednog ćurčiju u Kneselu i postoji na broju 6 još jedan ćurčija. Ali jedan za ceo grad, da li? Jedan za ceo grad. Mene oduševljavalo, čitava priča, umetnost to je, umetnost od samog štavljenja kože, od te procedure, kako se štavi, koliko je kiseline, ja ne znam šta se stavljaju, pa od toga kako će da se izvuče, pa kako će da se reže, pa šta je prva, druga klasa na toj koži do samog kože. Ali ti ljudi su oblačili čitavo stanovništvo. I tako je, tako je. I to se prenosilo s kolena na koleno, ta garderoba, znači jedan gunj si mogao 200 godina da nosiš, je li tako? Ja sam kupio taj gunj pre 7-8 godina od tog istog ćurčija, handmade, ručni rad. A prošle godine sam bio, to kaže, jedan kazandžija u Nišu. Postoji jedan kazandžija. Neka su imali čitavo sokače, Dana iz Orevca. Tamo sam bio i vidio kako on to radi, kako od jednog pravog lima ti napraviš kazan od bakra. Da, da. Lepo je što smo, a tu smo, Vramoviću. Izvolite. Moramo malo i da šaramo tebe, samo da se držimo, pričamo o životu. Apsolutno. Ajmo sada, ja sam spremio neke snimke i neke slike, vidim jeste i vi spremili nešto. Idemo prvo sa mojim snimcima da pričamo o ovom sjajnom klubu vašem i vašim druženjima. Druženje je više od običajnog susreta, a ta vožnja je nešto što valja doživjeti. Molim režiju za moje snimke i da kraje razgovor. Dakle, ovo je jedna od vožnji. To je jedna od... Koliko vas ispunjava sve ovo? Pa...
Pa, blago rečeno, ali tu je aktivnih nekih 30-35 članova. Ovaj, nekad nas bude i više, sa gostima može da bude 60-70 ovaj, automobila. Ali to je već logistički teško obraditi, teško izvesti, tako da je neki najoptimalniji broj negde oko 50 automobila da može ergonomija saobraćaja da podnese i nas. Pa 50 automobila? Pa dobro, to nije velika stvar danas. Ma to zvuči. Evo, samo ove snimke što gledate, ovaj, tu je nekih 20-30 automobila, ali to je opet teško sprovesti prilikom parkinga, ometanja drugih učesnika u saobraćaju. Jeste, i napraviti ove kadrove na punoj liniji gde smo imali, a o tome mnogi pitaju, a šta je bilo? Pa imali smo kontrolu saobraćaja sa druge strane i onda smo mogli sebi da priuštimo ovu situaciju. Uvek nam policija jako lepo izađe u susret, ovaj, da nam bude neki sastavni deo, pratilac, pomagač, jednostavno daju nam navigaciju gde, kako i šta. U saradnju sa tim delom. E pa tako, ovo zaista izgleda, ovo kažemo 20-30 automobila, ali zaista budi nostalgiju. I ono, evo sad smo vidi, i istok i zapad, pazi i Warburg. Evo baš ovde, ovaj. Možete da zamislite ovaj, osjećaj vozača u ovoj koloni sa istomišljenicima u ovom laganom tempu gde se nižu i fotografije. Ovo je verovatno u proleće, ovaj, na nekoj vožnji kad smo bili do... Mislim, februar mesec, tako bio. Februar mesec. Dobro. Mislim, nešto malo kasnije bilo, ali to je... Ali to je jedan jako lep događaj, ovde već prelazimo na jedan deo Nišvila, gde smo stalni gosti, učesnici, tu jednostavno želimo da obradujemo i sve naše Nišlije, ispoštujemo Nišvil Jazz Festival. Jednostavno, Nišvil je deo tradicije Niša već, evo, sledeće godine nam je 30 godina, tako da. I mnogo što šta se sazna o tim starim automobilima, meni je uvek bilo pitanje, ono, kako vi sa servovolanom, sa laganom vožnjom, sa ono, upravljanjem gde se ne okrećemo, tako imamo ogledala, pređemo na auto gde ti moraš da živiš sa tim autom, da prvo... Pa znate šta, mi se delimo na vozače koji smo... Pričam konkretno vezano za ove stare automobile. Na vozače koji su u mladosti vozili te automobile koji su sada stari, koji su u to vreme bili novi ili polovni. I ovu dečurliju današnju omladinu koja nam je, znači, čini stvarno jednu veliku snagu u našem klubu, koja se susreće sa tim automobilima nekad po prvi put u životu. Čak ni ne znaju modele. I njima je verovatno to mnogo interesantnije da vide tu tehniku kako je nekada postojala. Mi je već znamo, svi mi stariji, znači, vozimo i ove novije automobile i znamo mi šta je klima i šta je servovolan i sve, ali sve ovo ima neki sasvim drugi doživljaj kada vozite. Normalno, to su automobili u kojima smo mi odrastali i nismo znali za bolje. E, ali interesantno, ja s vremena na vreme, i zahvaljujući našim zajedničkim prijateljima, sedem u takav auto i vozim i, zaista ne treba mnogo vremena, to što bata kaže, nekada smo vozili, ne treba mnogo vremena da se prilagodiš na obično volan i na ono da vuče na jednu stranu, menjaš pogotovo, da moraš odsečno, prva, druga, treća, četvrta, da nekad neće uvek... Nauči se čovek i da cima i da sve to... Vi sada i u novi auto da sednete, treba vam neko vreme da uđete u štos tog automobila. Ne možete tek tako da sednete, vozite, primjera radi sada Audi, pa pređete u Mercedes. Treba vam neko vreme da shvatite kako sve funkcioniše. To je isto tako i u ovim automobilima. Ili recimo ja, evo moje ćeri, pričamo ovaj Neša, konkretno njegov brat ima Peugeot, kome je menjač na volanu gore. I ona kaže, kako to funkcioniše? Pa isto kao i ovaj dole, samo je gore. Znači, to je recimo potpuno nepoznato sada u ovo današnje vreme za ovu decu. Nisu viđali to. A nekad smo mi kao deca spojena prednja klupa, pa po troje su mogli da sede napred. Jer nisi imao menjač, nisi imao onu konzolu, znači, tako da smo odrastali u nekim skroz drugim vremenima. Kako nostalgično priča? Baš da se nadovežem, baš na taj deo priče. Recimo, nisu svi mogli da probaju masu automobila koje smo, recimo, mi imali prilike zbog naših godina da provozamo, da vozimo i da osetimo kako funkcioniše taj auto. Ali je veliko zadovoljstvo da mlađe ljudi mogu da uđu u naše automobile i da probaju nešto drugo.
pa onda po očima se vidi. Počinju da razmišljaju o sklopu, pa ja, pa kako, pa ovo, ono. Ja, pa ovdje ima samo 3 dugmeta, kod mene ima 6-7, pazi, 6-7 dugmeta, ovo, to je. A recimo, u mom auto ima par dugmeta, svega, pa čekaj, kaže, ovdje nema ništa. To nije stedraš, imaš volan, imaš menjač, imaš par pedala dole, to je sve. Ali zato nemaš kompjuter, telefon i nadašu. Interesantan podatak, jedan koji sam, pa možda pre 10 godina pročitao, Mercedes je radio prototip nekog automobila koji nije trebao da ima ni volan, ni pedale, ni ništa. Znači, sve je trebalo da bude rađeno pomoću džojstika. Au. I oni su odmakli sa time. Znači, i došli su vrlo brzo do zaključka da bi deca bila bolji vozači nego roditelji, igrajući se u svoje video igrice. No, i onda su obustavili, jer bi to izazvalo opasnost na putu. Deca bi krala automobile. Ova božanstvena fotografija, ne znam, da li ima neko ko... To je na Nišvilu, kad su iz Ergele doveli 2 konja da jednostavno naprave suplement Fordovim modelima, a ovo je prošle godine sa Gentleman Driver. Ja vidim jednog gospodina sa šeširom, čini mi se tamo. Evo imamo jednog mlada, jedan podmladak koji je tu svugde oko nas. Ima ti te mlade ljude? Ma kakvi, to je... Gledajte, ovo je gospodski bil. Ovo je 60. Nekako uvek se setim James Deana i njegovih filmova, Briljantin i Groznice subotnje večeri i John Travolta i svih tih filmova iz tih vremena. A znate šta, ti automobili iz perioda 50, 40, 50, 60 i 70. Bila je potpuno jedna druga priča preko okeana gde su Amerikanci imali sav luksuz, a mi smo ovde još uvek u Evropi. Čak i vrhunske marke tipa Mercedes i BMW su daleko iza toga bili. U poslednjem broju Politikinog zabavnika imamo priču, udarnu priču o automobilima, kako su počeli da stižu u Srbiju i kako su ih se ljudi plašili. Da. Ovaj kaže, i bežali od automobila, glavom bez obzira, kada su prvi automobili stigli. Ali koliko je Beograđanima, našim ljudima, trebalo malo da ti automobili steknu neverovatnu popularnost. Yes. Stigli su početkom 20. veka, a već smo tamo 30. godine imali trke na Kalemegdanu da se vozilo, što meni nije jasno kako je moglo se voditi 120 na sat u ono vreme. Da. Na sportske automobile. Imali smo trke u Nišu, naravno. Imali smo jedno i drugo, ali ta brzina od 120 km je u proporciji brzina od 300 km danas. To je ista proporcija sa tim vešanjem, sa tim gumama, sa tim ogibljenjem, tako da je to je bio jako, jako veliki rizik. Međutim, adrenalin mladih ljudi, jer to su opet bili mladi ljudi koji su vozili te automobile. Jel' tako? Pa i tako da sve to svojstveno svom vremenu, napretku tehnologije tog vremena. Tako da mi imamo to i danas, međutim mi smo se zadržali, ostali smo u ovom drugom delu. Ajde da se zadržimo mi u 50-im, 60-im, 70-im, kog gde sad imamo čitav jedan deo kluba, što je Bata napomenuo već. Toliko nam je lepo zato što imamo jednu mlađu ekipu i mladi ljudi donose i nove ideje, nova razmišljanja. Često nas nasmeju, oni nešto nauče, mi nešto naučimo od njih. Došli smo dotle da oni nama pomažu u današnjim problemima oko ove tehnologije koju mi već i ne poznajemo. Ali to je jedna simbioza svega, tako da jednostavno zato smo se i prihvatili da budemo nosioci Gentleman Driver. Mi kao matori ljudi sad se recimo ne snalazimo u ovim socijalnim mrežama i onda mi voljeli bi da izađemo negde na neki Instagram, na neki Facebook, na neki TikTok. Predstavu o tome nemamo. I onda molim ove mlade, ajde snimite neki klip isto ko što oni nas vole da im pokažemo nešto od mehanike o kojoj oni nemaju pojma. Ja sam i preparadanimo častove, teško ide, imam sam častove iz toga, rekao, ajde nešto radiš, stvaraš, ajde nešto staviš. To je Žiko preplitanje generacija. Neće, brate, padi, ajde beleži kao u školu, ne ide. To je preplitanje generacija. Da, ali lepa stvar, pa pazite, mi smo prošle godine smo imali po prvi put Gentleman Drive. Po prvi put u Srbiji, Niš, naš klub je jedini u Srbiji, da. Nosilac tog dela Gentleman Drive-a koji smo dobili.
I na kraju krajeva, pa mi smo i ponosni zbog toga. Ove, ponosni smo zbog toga i evo, ovo je druga godina kako to radimo, organizujemo. Tako da, nadamo se da će to ostati, da ćemo to preneti mlađima, da mlađi jednostavno preuzmu čitav taj deo, a da mi budemo gosti mladi. Ma i šaljimo sliku u svet gde, kažemo, 200 gradova sveta se održava, znači mi smo deo toga. Evo, gledamo, fantastične snimke ste nam doneli. To je već oficijalni sajt, oficijalni trailer za ceo svet. Tako da, svi nosioci Gentleman Drive-a, svi su dobili pravo da mogu da emituju to. Vratimo se na početak one priče naše, zapravo ovaj grad čine velikim upravo takvi događaji. I to što ćemo u nedelju oko 10 sati, ili tako? Oko 10 sati se skupljamo. Tu ispred Vespe, tu ćemo, jer nedelja je jako... Odgovara nam zato što je jednostavno prepodne mirno i u gradu, nema toliko gužve da ne bismo remetili saobraćaj. Zadržat ćemo se oko sat vremena, sat možda i nešto, i odatle polako već kad počinje grad da se budi, da polako napuštamo i idemo u jednu lagavu. To je jako lepo, kažemo sat vremena, okupimo se. Jednostavno, to je prilike kad se nadogađaju, pre nego što krene invent, pre nego što krene muzika, vožnja, mogu ljudi da popričaju malo, da se našaramo. Uvek. Da se zagrlimo jedni sa drugima, da se radujemo, neko se slikamo. Neko novo poznanstvo da se sklopi, imamo uvek neki ljudi sa strane. I koliko to znači, da sretneš nekog na događaju, družite se 15 minuta, sledeći put kad se vidite, kao da se znate čitav život. To su takvi događaji. Evo, par stvari. Uskupno ćemo imati neku stanku, ajde kao Niša do Soko Banje. To ćemo raditi već u sledećoj emisiji. Ne morate sve da znate unapred. To ćemo na terenu da snimamo i da vidimo. To ćemo na terenu, to će već biti iznenađenje. Gde će biti, šta će biti, kako će biti. Ali ovo, apropo ovih naših gostiju, prijatelja, to je jedan najlepši trenutak u svemu tome. Da čovjek izađe iz kola i ne zna sa kim će prvo da se pozdravi. Zato što došao je jedan, došao je drugi. Obično bude to u nekoj toaleti, šta ja znam kako već. I to je jedan najlepši deo, međutim, vrlo smo neodgovorni da zabeležimo te trenutke. To su najlepši trenuci u svemu tome. Jer nam treba neko sa strane ko će to ovekovečiti i videti kroz jednu drugu prizmu, nego mi i sami. A mnogo mi je drago zato što ćeš biti sa nama sada za vikend. Bože zdravlje, sad, kako je bilo početkom nedelje, nisam bio optimista, sad sam optimista. E, tako. Još lepše. E, to su ti trenuci, tako. Meni je jako žao, u nekim pričama sam učestvovao i pričao, evo, konkretno, kada su dane Sićevačke berbe, i onda bi jedan moment gde sam ja kao narator govorio o Sićevačkoj svadbi i nisam snimao jer sam govorio, jer sam morao da pričam. I sad u čitavoj priči fali mi taj deo koje je zanimljiv, gde dolazi vino mlada, mladoženja, gde se gazi grožje, taj deo mi fali, ali u tom delu sam ja učestvovao i nije snimljen. A to je već jedan kompletan doživljaj koji si želeo da podeliš sa drugima. To ti je profesija, podeliti sa drugima. To su nepovratni, sad heavy sliko neko, pa kaj je malo snima, ima par fotografija, rekao, a priča nije bila loša, ali nisam mogo da je snimim. Ljudi, zato ću ja da se potrudim da uslikam to što vi radite, tako da pokrijemo. To, eto tako, meni je bilo zadovoljstvo, nešto, vato. Kao i uvek, sa vama. A lepo je to što radite. Ja sam oduševljen vašim entuzijazmom, vašim hobijem. Inspiracija i za mnoge stvari koje se rade, trebalo bi da budete drugima. Pokušaj da preneseš to što si sada rekao, pokušaj da preneseš drugima, pošto ti je profesija. Preneti emocije, preneti događaje, preneti jednostavno perspektivu svega toga što se dešava. A u tome si jako dobar. Ljudi, vidimo se u nedelju. Dragi Nišlije, u nedelju dođete oko 10 sati ispred Vespe bara, kod opštine tamo, da vidite automobile. Neće biti problem ni da se fotografišete ili da slikate. Biće svašta, biće lepe slike. Tu nema nikakve sumnje. Hvala na pažnji. Ostanite sa nama posle odjevne špice i reklama. Slede najvažnije vesti. Ja ću se vratiti još jednom, čisto imam neki servis informacije, prijatelji. Vidimo se u redu. Hvala najlepše. Hvala i vama.